I iz ove agende možete videti da će na skupu prisustvovati zaista eminentni ljudi iz ove oblasti i kao što možete da vidite, bavimo se jednom veoma ozbiljnom temom. Bavimo se holističkim pristupima u vaspitanju, odnosno tragamo za mogućnostima efikasnijeg školovanja, kako naših studenata, tako i mladih ljudi uopšte. Ovim skupom mi u stvari želimo da pokažemo koliko u našoj školi ima mladih stručnjaka, koliko ima zrelih profesora koji se bave istraživanjima, koji pišu, koji učestvuju i koji su spremni da daju značajan doprinos kada je u pitanju reforma našeg sistema vaspitanja i obrazovanja. Iz agende možete videti da će skup otvoriti akademik profesor Emil Kamenov, za koga tvrdimo da je jedan od najvećih stručnjaka na našim prostorima i šire. Dakle, kada je u pitanju reforma predškolskog vaspitanja i obrazovanja, kada je u pitanju reforma naših škola, kada je u pitanju strategija visokog obrazovanja, ne možemo da zanemarimo njegovo ime i ne možemo da ne kažemo da je zaista dao i davao, i ja se nadam da će i dalje davati veliki doprinos, veliki naučni doprinos. U tom smislu je nama veliko zadovoljstvo, zato što će se pod krovom ove škole u jednom momentu naći 50-ak doktora nauka, a to znači da imamo zaista dobre kapacitete, stručnjaka sa kojima mi imamo jako lepu saradnju, bit će tu i kolega iz inostranstva, što je takođe za nas, da kažem, veliki korak i veliko zadovoljstvo, jer ćemo biti u prilici da podelimo iskustva sa njima. Kažem, ogromno je zadovoljstvo i, rekla bih, i velika odgovornost pred nama, zato što se po prvi put oprobavamo u ovakvoj jednoj ozbiljnoj organizaciji, ali moram da kažem da su ti početci negde uvek teški, da će verovatno biti nekih propusta, ali ćemo se mi učiti na greškama, pa se nadam da će naredne godine ovaj skup biti još veličanstveniji, da će biti još više stručnjaka i da će se možda i škole, naše škole iz našeg grada, uključiti. Mi smo slali pozivna pisma, međutim, nažalost, nisu se uključili u onom stručnom smislu kolege i koleginice iz drugih škola, ali ćemo ih mi pozvati da prisustuju u ovom skupu, ukoliko žele da čuju neka predavanja, dakle, naša škola će tih dana biti otvorena za sve.